Na poslednjoj sednici gradskog veća u ovoj godini gradski većnici najveću pažnju poklonili su planovima i programima javnih preduzeća, ustanova kulture i organizacija za narednu godinu. Planovi i programi su dobili jednoglasnu podršku. Da javna preduzeća u Pirotu i pored otežanih uslova rada su ispunili svoje planove. Ono što je veoma važno jeste da svi posluju sa određenom dobiti. U narednoj godini se svi nadamo i planiramo još veću dobit i još veći obim servisa koje javna preduzeća našim građanima zapravo i pružaju, te smo dali saglasnost na te programe. Što se tiče ustanova kulture, posao im je bio znatno otežan zbog epidemije koronavirusa. Mnoge manifestacije iz opravdanih razloga nisu održane, ali su u planovima za 2021. Neke aktivnosti, poput salona knjigi i grafike, će verovatno biti odložene na određeno vreme, u zavisnosti od epidemiološke situacije. Ustanove kulture dobile su sugestiju da do 15. januara naredne godine gradskom veću dostave predloge za realizaciju projekata u oblasti infrastrukturnih radova. Svaka maltene ustanova kulture ili ima neki problem koji je vezan za infrastrukturu ili ima neki plan proširenja prostornih kapaciteta svojih ustanova, da do 15. januara kod većnika koji je zadužen za kulturu pri gradskom veću dostave te svoje planove, dostave statusno projekte, da vidimo u kojoj su fazi ti projekti, dakle da li su na nivou ideje, na nivou građevinske dozvole ili šta god, da vidimo koji su predmeri predračuni radova, sa kojim ciframa mi tu planiramo, kako bi grad imao što bolji uvid u to, ali i kako bi i njih stimulisali da traže partnere, da traže izvore finansiranja. Kao jedno od važnijih tačaka dnevnog reda sa današnje sednice, Colić istakao i konačni nacrt ugovora o javno-privatnom partnerstvu za usluge rekonstrukcije i održavanja sektora javne rasvete. Ono što je suštinski važno za nas jesu dve stvari. Prva stvar je ozbiljna ušteda u narednih 12 godina u količini novca koji će grad Pirot davati za javnu rasvetu, a drugi, možda još i važniji, poboljšanje kvaliteta javne rasvete kako u urbanim sredinama, tako i u svim selima. Mislim da ima negde oko 6.400 sijaličnih mesta koje će biti kontrolisani na osnovu strujomera i imat ćemo povratne informacije u jednom danu gde neka sijalica radi ili ne radi i možda u 48 sati već i intervenciju. I takođe je ideja, odnosno cilj, da 99% gradske rasvete u svakom trenutku funkcioniše. Većnici su danas doneli odluku o obrazovanju Lokalnog saveta za zdravlje kao i plan rada Gradskog štaba za vanredne situacije grada Pirota za 2021. godinu. Konačnu reč o ovim i drugim odlukama daće odbornici Lokalnog parlamenta na poslednjem ovogodišnjem zasedanju u ponedeljak na Dan grada.